Kako se uopšte desilo to da vi toliko skapirate priču i da napravite tako jasne reprezentove, znači da postoji Mikri Mouse, da postoji Eufrat, da ljudi mogu odmah da skapiraju, naravno i Moskri, znači čak na nivou izbora Gudri od prvih radova, svi ste narkogurmani bili u rimama, ali je Eufrat uvek bio na strani belog, Moskri je naravno bio... Ko Gandalf Beli. Gandalf Beli. Moskri je bio Gandalf žuti. A Mikri je... Gandalf šareni. Da, Mikri šareni. Bez obzira što je crne boje. Ja imam šarene oči. Dakle, ti svako je crno. On je bio ko na zastavu. Karirani je Gandalf. Znači, kako ste ušli toliko u rap priču i kako to sad funkcioniše skoro 20 godina kasnije, da vi sa toliko jasno određenim reprezentovima, jasno određenim likovima uspevate, to sam jednom prilikom napisao, dribling na petoparcu, da napraviš opet novu, svežu prijavu, a iz lika koji je toliko završen i zaokružen. Kako ste uopšte došli do toga da skapirate rap tako? Ja mislim kako bi trebalo, ali eto. Pa verovatno zato što smo taki rođeni. Mislim, šalim se, znam šta mene najviše radi, znači temelj iz koga želim da napravim određenu kompoziciju, tekst, je podloga je u stvari komedija i parodija. I kad se trudiš da budeš komičar, to je parodičar, nikada nisi zadovoljan novim forama, uvek težiš nečim uzvišenijim, nečim oštrijim. I zato kažu i ovi dramski umetnici da je komedija u stvari možda i najteži žanr. Da. Zašto je najbliža tragediji? Tragedija i komedija su najbliže. Jer u komediji je u stvari nešto što je nekome tragično, nekome smešno. Baš smo skizom sam pričao. I zato je ovo izgleda podneblje najplodnije za tragikomediju. Da. Imam ja neki otprilike, kad pogledaš, to je u stvari neki alter ego, jer ti kad vidiš taj Mikri i Eufrat nisu, kako ti kažem, upotrebljivi socijalno likovi, znaš, mislim... Ili jesu, ali u okvirima, da. To je neki Eufrat i neki Mikri koji smo mi dali se razvija i da živi kroz nas. Pa to me zanima, a kako ste uopšte krenuli od toga, kako ste startovali to, jer rap do vas, u domaćem rapu nije bilo ni nadalje nema toliko jasno određenih likova, da ti kažeš, brate, na Keca, to je taj lik, znači Mikri je prešao sa Medaka na prvom albumu u Marinkovu baru i Mikri je kasnije u Marinkova bara, razumeš, znači, ali on je definisan kao lik, razumeš, ti si definisan kao lik, niko nije toliko definisan u celom srpskom repu kao lik, po svim nekim detaljima. Evo ti je odgovor, beskrajno je zabavno. Pa kao kad otvoriš igricu, imaš neki, znaš da ima kraj, ali sad hoću da ga vodim da bude savršen. Da. Ok, za početak smo smislili stvarno ime koje se potrafilo u datom trenutku, određenom vremensko-prostornoj zavrzlami nekako je se pogodilo. Leglo je, da. I to mi je nekako, uvek mi je išlo bolje kad ne planiram šta ću i kako ću, nego kad to uvek spontano dođe. Uvek je ostavi veći trag, uvek se ja bolje samo zadovoljim. To su stvari oni impulsi koje ti, kako se zove, kontrolišeš inače šta bi uradio i šta bi rekao, ali ovde im daš da razmišljaš o tome šta bi bilo kad bi tako odreagovao, kad bi se tako ponašao. Jasno, zamislio si lika i... A najbitnije da si to ti, i onda vidiš iz svog ugla, jednostavno to je, mislim, najbitnije da si autentičan. Ubaciš sebe u situaciju i... Jer imaš i ljude, mislim, koji nisu baš, ne artikulišu se muzički, u smislu ne sviraju, ali znaju, znaš, u bodu sa jednostavnim stvarima, to je to. Koriste alat ubojito. Tako smo mi Romi isto. Ne znamo note, ali lepo zvuči. Jel vam se desilo sa tako definisanim pričama da nekad istripujete rime ili cele pesme koje su do jaja, znači prijave, bilo cele strofe, cele pesme, koje su do jaja, ali se ne uklapaju sa tim likovima i da ih bacite ili prosledite ili snimite pa ih ne objavite.
Jel se to dešavalo u ovih, 20 godina skoro? Nikad meni, ja to sve odmah. Mikri na keca. Meni se dešavalo, ali kasnije manje, znaš, u početku imaš, čak može obriš nešto što je dobro, znaš, zato što nisi siguran. Šalim se, ali to je ipak sve trening i koliko si konstantan, koliko to radiš predano, koliko si moraš da voliš. Redovan u tome, toliko će i napredak sigurno biti, ako naravno si malo talentovan. Mislim, ako si uporan, može da napraviš. Ako si još i talentovan i uporan, ti si najbolji. Da. Kao i u svakom drugom domenu. Jasno. Ali bilo je tih momenta da, znaš, ne ide i onda imaš nekad uvatiš se za neku rimu koja ti zvuči, ne znam, vozim auto i uletim i kao koji sam car, brate. Da. I onda sedem i kad je napišem, znaš, nije mi, ne mogu da je deliverujem baš lepo. Još jednom mu kažem, ovaj me pogleda, ja znam da to treba da sklonim, brate. Da. Jer ne ide, brate. Da. I to je jednostavno, ali mislim da je to, ta otvorenost mora da bude... Tako da, brate, nadam se da nikad neću morati da te pogledam, kad si ti, dobro. Ali moraš da budeš otvoren kad radiš, brate. Jer, znaš, zajedno praviš nešto. Jasno. Kolektiv je majka opstanka ovako teškim okolnostima. Pa, to mi reci. Po naš hip-hop. Za kolektiv sam ih hteo da vas pitam, pre svega za live, ali opet i za pisanje rima, jer vi često na nastupima imate momente gde završavate jedan drugom linije. Mislim, znam da Eufrat više voli da započne da završi liniju, ali taj tu old school dinamiku imate, i 70-ih fazon, Bronxa, razumeš, gde kao razmenjujete rime, kako je to nastalo, jeste to isto, spontano došli do toga, ili... Tehnički smo, jednostavno smo krenuli da... Nije to bilo ništa planirano, to ništa planirano, ti si krenuo tu da radiš. On vidi mene da sam... Jednostavno si naučio da plivaš, kao Ćale kad te nauči, voziš bajs, malo ti drži, sediš ti na kraju, vozi idi u pičku materiju, da padneš ili voziš, ti će padneš i da voziš. Čak i te bekove nismo rokali zato što treba se rokaju bekovi, nego što sam ja imao mikrofon u ruci i toko mi sviđa njegov tekst i deo taj koji ide doći ja da... A ja sam najviše morao to da smanjujem, zato što sam ja se drao na svaki i onda sam morao malo da, jel drugačiji imam glas, pa poklopim, na primjer, pogotovo nastupima, dinamika, mikrofon ode ili kako već nameste, da potone neko ko je glavni. Još ako se malo uzbudiš, to mislim, neizbežno. Neizbežno, naravno. Ali uglavnom u većini slučajeva taj hype moment iz stomaka koji Eufrat ispoljava je jako koristan. Jeste, pa naravno. Ali mora da se, i onda vremena naučiš kako da koristiš njih. Ne, meni je uvijek bio trip kako on taj, i to uklapa s ovom pričom što sam pričala reprezentujemo, kako je on taj lik koji izgrmi razumeš, lik koji dođe puca, prangija naš, Mikri onako hasla, razumeš, a Moskri je opet bio uvek šunjalica, razumeš, Moskri je bio rock'n'roll ikona. Pa da, nego misli sa... rock'n'roll, to je bio moto njega. Sa celim fazonom i rimama i glasom i nastupom, on je onako, razumeš, blame u kraju, razumeš, i kao, ne znaš šta može da se desi od tog lika. Moskri je sex, drugs and rock'n'roll. Da. Sve ti kažem, jedan dobar... Takav čovek koji se pridržava tih načela, mora da bude bukvalno unikatna persona. Znači, jedan poseban genijalac, što je on i bio. I to je stvarno, preuzeti takvu ulogu na sebe, to je teže nego Kobe Bryant kad daš 3 sekunde pre kraja pa treba pobedi da odvede u drugu rundu play-off. Na kraju. Da, mislim da... Sad ti ti kažem, Majs mi je dao dobar savjet i to kad sam tek tamo, mislim, predno 20 godina, nešto sam pisao i uzbilio sam se i on sam napisao nešto kretenski i on je ovako pogledao i rekao, to Eufrate, glorifikuj. Tako da kad dođem u neku nedoumicu... Samo glorifikuješ. Tako je, brate. Kad smo pomenuli već grupu, to jest kolektiv, kako u vašoj ekipi funkcioniše to rimovanje? Da li postoji uzajamno neko bodrenje, da li postoji prozivanje ako neko lošu rimu napravi? Ne prozivamo se, pomažemo se u svim segmentima, ne samo u tekstovima, nego u izradi matrice i u produkciji, to je jednostavno sve firma, jedno udruženje koje mora da... OUR koje mora da zajedno donese odluku o kvalitetu proizvoda. Sad, svako je stručni za neki domen. Jasno. Uglavnom sve vaga, jebi ga, ostaviš pa poslušaš kasnije, pogledaš i stvarno moraš budeš otvoren, da vidiš stvarno šta je dobro za krajnji rezultat. Da je ovaj posao tenis, znaš, verovatno bi bio jedan od nas ovde, pošto bi i svako od nas, dubli igrači ne bi bili toliko popularni. Gde zapisujete rime?
U šta? Na šta? Mnogi reperi furaju beležnice, Moskvi volao da fura svoju beležnicu, on je obožavao. Ima je više uvek. Ja, nešto, uvek kad dođem na lice mesta, dovatim papir i tu ga na licu, to mi je nekako, to mi je thrill. I da uzem papir što je zgužvaniji mogući, što usraniji. Da ne može da se... Da, kao što Đorđe Vikler radi Matricu, uzme neće u studiju, nego uzme laptop koji je prošao ruski front. Kaj Makčalen. Da, ruski front. I ode na ringlu, na šporet, u gaćama i tamo jede i pije i puši cigare i napravi najbolju moguću matricu. I ne samo na laptopu, on je u stanju bio da uzme aplikaciju na telefonu i da napravi, brate, ne možeš da veruješ, kako? I to ekran nema ni staklo. Izlomljen je, pogođen je, dum metkom. E pa pazi, ali tu kad uvatiš neku nit i kad uspeš da plivaš u tom nekom tim ograničenjima, to je više rewarding, kako kažu, stvari nagrađujući, da ne koristimo. Total chaos, the mass confusion. Da. Ali da, hoću ti kažem da kad napišem tekst, kogod da je to, u tom trenutku meni savršeno, mislim, možda i jeste, ali ja se ne sjećam ničega kako to, koji je taj proces. Aha. Znaš, sve mi je u nekom maglovenju, razumeš, tek kad... Prospeš i ne sjećam se ni šta sam peo. Da. Me zove posle kako je, brate. Nemam pojma, razumeš. Ponekad ostane u glavi dum, celu noć zaspeš, ujutru se probudiš, ne znaš ništa. I čim se ne sjećam, znam da je do jaja. Aha, to je taj faza. Imali sam što je bio, kako se zove, za prvi album, bilo? Ne, za treći. Rekao sam to na radiju, skoro sam pričao. Jeste, to je bilo... Ajde da ponovimo, mislim, za ljude, ili... Pa izbacili mi tačno prepodne. Pazi, moramo da uvod napravim zbog krize, obično ljudi, bendovi imaju krizu drugog albuma, a mi smo imali krizu trećeg albuma. Zato što je Moskvi umro, kad smo već napravili drugi. I svi su bili već kao Moskvi umro, to je to. Otpisali su nas. Pa znam, mislim, ne samo publika, nego... I sad nastaviti tačno prepodne za neke generacije, jako uticajan album, kod na PM Bigru mi je pričao kao, brate, to mi je baš, ja sam taj mi album bio omiljen. A dobro, pazi, taj album je nekako najorganizovaniji od prva tri, znači prva tri su bacali ludilo energiju, a ovo je imao prvi da ima strukturu albuma. To je bilo najbolje što smo znali tad. Da. Jordan je, otišao, ali ste ušli u play-off. To je to. I to vrlo lako. Da. Prva runda, odosmo mi dalje. Pa i sami Bullsi su imali samo dve pobjede manje bez Jordana. Znači kolektiv pobjede. I kad smo izbacili taj album. Ja, brate, sanjam Moskvija, ali retko sam ga, možda par puta, 4-5 puta sam ga do sada. Ali ovo je ključno bilo. Ovo je bilo baš upečatljivo, ostavilo je traga. I kao, gde si, krimo se, brate, znaš, sve vreme mi je, znaš, da je on sve vreme bio živ, znao sam da, znaš, negde se skrivo sam. Taj neki osjećaj. Da, neka, zavera, brate, conspiracy, kao Tupak što je pobegao pa ga nema, a tu je. I kao, gde si, kao, pa si slušao album, jesam, brate, i kao, sranje, kao. I to je to. To je to, brate. Upravo je čovjek. Rešio. Sve je upravo. Da. Ali vidiš, nisam ga sanjao za ovaj album. Možda nije tu trenutno, ja. A dobro, na ševi. Negde. Da. Mislim da je meni, kapirao je on da je meni jasno davno. Da. A dobro, ovo što smo rekli za rime, znači... Vačarina zove me. Hoću, brate, ja. Čekaj, jel uvek bukvalno nastaje to, kao dođeš, brate, da snimaš... Da, posljednjih par godina, da. I tu, bam. Posljednjih, ne par godina, posljednjih. Skoro stalno. Meni je tako uvek. Meni se šavalo na skrcu, onda još pre da imam nešto da mi ostane. Neki rap, pošto... I niste imali varijante tipa, imaš neku liniju koja ti se vuče, pa oko nje napraviš priču. Ima, to se desi u glavi, on ostane ti nekako like motiv. Znaš, kad ti tako nešto prođe kroz glavu, koliko mi je svakakvih genijalnih prijava prošlo i ode na drugu stranu. To mi isto zanima, nisam stigao da ih uhvatim bejsbol rukavicom. Ali sad ne bi sad mogu mi da otkrivamo tajne. Kad tu ti je dohvat ruke... Poenta je da treba mnogo da se radi, da se vežba, da se edukuje, ne samo na domaćem terenu, ne treba biti svojaglav, treba biti bukvalno strpljiv, treba učiti i mi dan danas učimo. Učiti, samo učiti. Tako je, što je rekao drug Lenin. Kako reagujete na to kad ekipa koja vas
gotivi, za koje znate gotivi. Brate, ne družimo se. Znači, brate, svi DJ-evi su straightovi. Idem ja napolje. Ali ostaje više, brate, ostaje više da se... Ok, I'm just fucking. Čekaj, kako reagujete na to kad ekipa koja vas gotivi, koja gotivi Rime, znate da je, ne ortaci i to, nego, znači, publika, ono. Kad odreaguje loše, da li se dešavalo u stvari pre svega, da odreaguje loše na neki novi trip koji ste izbacili, razumeš nešto? Pa, brate, s obzirom da treniram već 17 godina teretanu, to se baš slabo dešava u životu. To je to. Jel imate momente da odreaguju na nešto loše ili nešto onako kao da je fazon kao, pa nije nam to... Pa, znaš šta, nismo više u tom fazonu da se mi tu kao slušaj ovo. Ne, brate, tu ništa for free. Metod meni rekao, fuck freestyle. Ne mislim to, nego kad izbacite zvanično, razumeš nešto, i sad je kao neka reakcija, ovako, onako, da li namerno nagazite to nešto, šta god bilo, neki stil, razumeš, neki fazon, namerno nagazite i razvijate ga dalje u inat tim reakcijama? Ne, nikad nismo bili inatđije. Znaš, sad kad bi ja išao, znaš, na bačinu inatsku lopticu... Ali promenili su se komentari, mogu da ti kažem. Naprimjer, sretamo pre ljude, ovite zagrle, kao carevi, ovo ono. Sami se desi, prođem ljudi kao samo kažu. Znaš, za ovaj novi album, tako da eto. To je to, sam ja primetio. Ali kako definišeš tu razliku u doživljaju, ono, jel su u fazonu kao... Sviđa im se, valjda. Nedodirljivo je. Pa sviđa im se, valjda, ili korona, pa neće prilaziti. Otkud znam. Pa dobro, znaš šta, od prvog albuma nas prati ta priča da ljudi kriju da nas slušaju. Aha. Što ti je, brate, mislim da je mlađi, naravno. Da se drogiraš, što ozbiljan. Znaš, kao imam djecu, ženu, brate, a volim tu muziku, a žena ne kapira. Koliko imate tih startova? Koliko je bilo tih likova koji su prelazili? Ili riba, brate? Brate, to je bila Čupri prvi album, izbacili mi Greatest Hits i Bad B, legenda. Da. Pozdrav za Bad B-a. Imao devojku, isto neku, lepa devojka, patrijah, ono, vaspitan, razumeš, nema, brate, toliko razumevanja, nema razumevanja za naš kontroverzu. I kao da ti pusti, moj ortaci iz kraja snimili album, pusti, ona poče da plače. Znači, to je znak da je album stvarno Greatest Hits. Da. Uf, se hvalimo, nešto mi neugodno. Glorifikuj. Ne tako, sad smo postali ko ovi. Počne da plače. U trendingu. Znaš, pustiš pesmu, slušaj album, poče da plače. A jesmo. To je najstentičnija reakcija bila. Reci kakav je to rap. I ona varijanta u Americi to nikad neće. Ona varijanta sa kaseta što se snimalo kod Crofta na gajbi. Pa da, to je demo snimak bio. Proti BG, u stvari to su bili više oni. Tako smo počeli, znaš. On imao kastofon. Stup. On neki Sony, brate, koji sampler dobiješ i sa CD-a skidaš loop i dobio sam... To je bio bukvalno presudilo je. Jer sam ja dobio gratis mikrofon na kojem sam ja uvežbao ovaj brate. Šta reći? I, znaš, dolazili smo do Eufa, dolazi iz Koteža, dolazi ja iz Timbe, Moskrije već ubio freestyle. I mi snimimo, brate, neki demo snimak, ortak, brate, naš, završi kod ortaka u Fiat, šta je vozio Fiat Uno, neki stari kec. Fiat Uno li ne? I, brate, naš, za jebanci ustajala kaseta tu, njemu dignu kola. I, brate, on prijavi Murija, nađe auto, ništa ne fali auto, samo su istrošili benzin i likovi digli kasetu. Su kreli tako, brate, šta je ovo? Pazi, to ti bilo... Čekaj, to je vreme i kad je ISB imao onaj gramofon i sampler. Pa godinu, 2, 3 posle. To 2001, taj neki fazon. On je nama dao neki sampler posle. Taj mali, da, oni što ima sa... To ko je to, Newmark bio? Ne, Audio Technica. Neki, neka firma. On je donat pokojnik iz Amerike. Iz Amerike, to da. Ja sam bio kod njega kad je to nabuđio. Brate, on uloži skoro neku gajbu. Tad nije bilo likova, brate, mnogo koji su imali to. Da. Ko sam pitao DJ Munju, brate, slušali mi ono Zorica Brooklyn i one miksevi, Vice i Scratchovi, rekao, i ovako, Munju, jesi ti, brate, skrečovao? Ovako okreće glavu. Rekao, jesi, dođi, brate. Pa norma. Ko je drugi, brate? Ne, car, brate, pozdravimo Munju, brate. Koliko mislite da danas, ili juče, ili pre 10-20 godina,
koliko same rime utiču na to da rap pesme budu velike, a koliko na to utiču bitovi, hype oko izvođača, harizma, ne znam, sve ostale stvari koje nisu rime. Znači, koliko su rime zaslužne da pesma bude ono klasik, na primjer. Pa, znaš šta, u posljednje vreme se pokazalo da možeš ti da sad napišeš ep o Gilgamešu. Ali to je sad, ne donosi ti dobro. Doneće ti ako imaš ritmički i kontroverzno. I da skrene pažnju, a da možeš da ponoviš posle trećeg refrena i onda znaju ovi već kad su... Već svi učestvuju. Ali svi znaju da današnje vreme marketing je presudna stvar. Pa dobro, i ranije je bio. Ali bitna je rima, brate, jer onda ti kad gledaš instrumentalnu muziku možda slušaš u određenom raspoloženju i sa pažnjom većim. Da, zavisi šta hoće da postigneš. Ti znaš kako ti prođe nekad ono ko struje kad čuješ dobru rimu. Samo se ispraviš, brate. Zavisi šta hoćeš, koji su ti ciljevi sa kompozicijom. Da li hoćeš da je postaviš u Evergreen, da li hoćeš da zaradiš instant flow. A pošto mi nikad nemamo ciljeve, nego samo... A u današnje vreme, zna se, guzica, sisa, radi čudovi. A dobro, bilo je to i ranije, mislim, i tu live crew... A ne! Oni su barem... Ma nisu i to radili, jebali, a mi! Jesu, oni su samo analisali na bini sred bela dana. Naravno su stavili u sred bela dana da se bolje vide. Pozdrav za naše prijatelje, to jest sa West Coasta. Šta mislite o borbenom momentu u repu? Znači, o tom momentu da nekoga prozivaš i da kroz to iskazuješ stav. Bilo to drugi reperi, Panduri, Država, Ribe, ovi, oni. Znači, taj moment da kroz prozivanje nekoga ti iskazuješ neki stav, da li je to neophodno da rep bude pravi, da postoji u repu da bi rep bio pravi, ili važi ono što, volim citiram Smoke, tu liniju, čim izdisuješ nekog isprozivaš samog sebe. Znači, čim nekog prozivaš, odmah se spuštaš Upravo je Smoke. Smoke je upravo što se toga tiče. Znači, misliš da je borbeni taj moment u stvari kočnica? Ne, to je isto deo kulture. Ja, naravno da jeste. Ali mislim da je pitanje faze karijere ili odrastanja, znaš, kad si mlađi, te stvari mogu da skrenu pažnju od tebe. Čak ta vrsta ega je i poželjna. Ali kasnije kako sazrevaš, očekuje se nešto, ili da ispraviš svoje greške, ili da, ne znam, bar i meni tako nekad izgleda, sad lupam. Da te ne diraju. Mislim da kasnije da nije primereno da neko, kao mi krijali, neko naših godina uvati ili međusobno, da tu se onda primenjuje to Smokovo. Znaš šta, mislim da... A da kad si mlađi možeš da kažeš, okej, ajde, razumem, i tad možeš da gledaš sa tim otklonom, jer znaš, i može ti bude zabavno, možeš da uživaš. Jer nije to sad, ne dođe, znaš, kad... Mislim da kolegijalno prozivanje, brate, nije okej, naravno. Nije okej. Ne bi samo kolegijalno, znači... Ali u formi freestyle battle-a, to poprima nivo veštine. Ja sam bio sudija kad je bio onaj Red Bull u finalu državi. Da, i ti si bio Dom omladine, da. Da, bili ja grup pokojni i... To je, ja nisam mogao da verujem kakav je to bio battle. Ko sportski događaj u hip-hopu. Znači, nisam mogao da verujem, ja sam se osjećao kao početnik, kao amater. Ne, to je... Mislim, znaš šta je freestyle? Disciplina za sebe. Jedino i tako, znaš, te battle momente mogu da razumem i da možda i da ohrabrim i da podržim u toj varijanti. Sad da se snimaju pesme koje će traju zauvek tako, to će, znaš, to je mač sa dve oštrice. A može to i pametno, znaš. Mač sa dve oštrice ispostavilo se u svakog puta. Ali govorim uopšte... Ali za publiku je uvijek bio benefit. Naravno, publika voli kontroverze. Ne, govorim borbenom stavu načelno, znači i... Pa mora da bude, Public Enemy računam u to, naprimjer, prozivanje, razumeš, ili, znaš, kao političko prozivanje, ne znam, nekoga, razumeš, sve to računam kao borbeni moment, da li je to neophodno da postoji u repu da bi bio pravi? Jeste, jer je to ipak, rep je borbeni muzički pravac. Mislim, kako kaže, takmičarski nastrojen. Da, potkovan Kako je vaš stav u životu? Borbeni? Potkovan je egoistični pravac. To je tako i krenulo. Krenulo je prvo sa hej ho, ali postoje... Pa nije, bilo je moj DJ ovo, Pa ne, krenulo je moj DJ ovo. Da, parti to... Rekao ti ja, DJ-evi su krivi za sve. Moj DJ je prvo, moj DJ bolje od toga. I onda, kakav DJ? Pa ja sam šmekin. Ja sam i DJ MC. I onda ti reći, eto ti vidiš. To je to. Ne, a upravo to, taj egoizam
koji je nastao, razumeš, da li taj borbeni moment u ovoj Smokeover liniji je to sadržano, razumeš, da ti, ako pričaš o sebi, ako si Rime pretvorio u hvalospjev o sebi, i ako onda prozivaš nekoga, ti samim tim, razumeš, spuštaš sebe, znači da te čačka. Pa to. Njemu daješ reklamu. Ali seći se kad je Jay-Z izdisao od 50 Centa, kad je izašao u nekom nastupu, kad je rekao, I'm about $, who the fuck is 50 Cent? Aha, pa dobro. Ali to je u stvari pomoglo karijeri, ali se vjerojatno Jay-Z osjeti u trenutku kao veliki i taj na tronu, kao, ko je sad ovaj? Ali opet... Ali to je konstruktivan des, razumeš? Okej. Mislim da postoji i to sad. Mislim da što si stariji moraš više da imaš takvih stvari, a kad si mlađi poželjno je da... Ali svakako pristaje, znaš, taj borbeni stil ovoj kulturi. Znaš, sigurno ne bi stajalo... U jednom elementu treninga. Sigurno ne bi stajalo džez muzičarima da imaju da se bifuju kao gangsta jazz. Everybody like the jazz, even gangsters like jazz. Da li flow može da negde bude dobar sluga zao gospodar, znači da ti oslabi rimu, kod nekih ljudi se dešava da isprate tu ritmiku koju sami sebi zadali i onda oslabe samu prijavu, ili da li opet u nekim momentima može ta ritmika koju si zadao sebi da izvuče iz tebe neke dobre 2-3 linije, završetak neki koji ne bi ti pao na pamet bez tog. Kakav je vaš utisak o tome, o tom delu cele priče, rimovanja? Pa mora da se izrežira u smislu da poentiraš kad treba, a da ne, znaš, ispucaš. Mora ta ritam se neki napravi. Ili on prirodno dođe, znaš. Da. Ma prirodno ti je to sve, a jednostavno imaš u sebi. Veći deo našeg performansa nastupa je improvizacija. Da. Znaš, ti se držiš tekstova koje ne bubaš. Jasno. Dobro, znaš koliko puta sam ja repao nešto između da povežem. Meni je kod vaših nastupa najveći hit one priče između pesama, mislim. Pesme su top, nego taj moment između pesama, jer vi nemate klasičan MC nastup kao što ima Smoke, na primjer, gde on zaustavlja beat, pa ga vraća po ulici freestyle, pa baci opet strofu i to, ali vi imate MC nastup u tom momentu da tom pričom vi pravite neko vezivno tkivo između samih pesama i to predstavlja ceo show, razumeš, organski, onako. Ima stand-up, stand-up, to je najviše. Znaš kako, to je slučajno krenulo zato što kad se zapiješ pre nastupa, malo da uđeš u zonu, onda ti se otvori, razumeš, i onda krećem onda se ljudima nekima svidi to i onda sad moraš da nastaviš tako. Uglavnom je, znaš, kažem, kao iz te improvizacije pravi se prostor za stand-up moment. Mora forma dobro da se učesti, onda posle odatle možeš, kad imaš dobar... Aha, znači u tom se pozvao... Kako se kaže, odskočni, dakle možeš da držiš se, razumiješ, da stojiš i onda posle odatle... Tačno imate te... Zato što ti nekad vidiš nekog, vidiš reakciju, osjetiš neki vibe koji se dešava tu i ne dogradi se nešto što se samo pomisli. na to razviješ dalje priče. To ti kao deo razgovora sa publikom, samo isto komunikacija. Jer kad nema reakcije publike ili kad je prevelika reakcija, onda reaguješ Sad prevelika reakcija? Da. Pa mislim, ovde je kurčenje u pitanju u ovoj muzici, tako da... Word. Da li možete da uporedite odnos pisanja, recimo, strofe u grupi i pisanja solo pesme, na primjer, 2 strofe plus refren, eto. Šta je teže, šta je lakše? Da li je teže sabiti suštinu u 16 linija ili je teže razviti neku priču u 2 strofe i refrenu? Kakav je vaš neki, mislim, sad masa ljudi je u fazonu kao meni je sve lako, ali možete i to da kažete ako jeste tako, a i ako nije. Pa znaš kako, nekako mi je lakše da se dogovorim sam sa sobom. Znaš, jer strem kad radim solo, znam šta hoću. I nekako slušam svoj ritam neki koji mi prija. Seksi ritam. A kad radim, na primjer, neke featuringe, nas troje dolazimo sa 3 različite platforme. Sad tu treba kao svako izbaca dobru rimu, ali nije samo u rimi. Daj malo da nešto... Da se celina desi. Da, nešto da je ukrasimo, da bude prepoznatljivo. Da ne bude čisto samo heftanje. Što kažu zanatlije fuš.
Da. Daj malo da uradimo neki refren. I tu treba, razumeš, da spojiš hemiju. Jasno. Tako da, znaš... Meni je lakše obrnuto. Zato što ali kad se radi, izvini što je prekidam, ali kad se ovako, kad sa Prti BG radim, to nema, to je, znaš, ista firma, to mora. Ide, brate, da, to ide. Isto pričamo, isto hodamo. To je to. Iste treše nosimo. Hoćemo iste stvari, hoćemo lepe stvari. Hoćemo čiste stvari, hoćemo ove... Line. Da li se vraćate na napisane već ili objavljene rime, strofe, pesme? Slučajno. Da. Ako zaboravimo. Slučajno, ali, znaš, uglavnom ih modifikujemo. Da. Da letimo na nešto kod kako. A i šta ima veze, ono, ipak su moje, šta nisam ukratio. Ma jasno. Gde se to nešto snima i onda kad vratimo, ili kad se ne vidimo neko vreme, pa krenemo preslušavamo. Ili se smijemo pa nadogradimo, zavisi. Da, znači ima tih momenta, da. Ja obožavam s matricama, pogotovo kad se vratiš neke. I totalno ih drugačije čuješ. I onda i kad ih namestiš, to bude poslastica. Da li ste nekad pisali rime za nekog drugog? Ili da li je vama neko nekad napisao rimu i koji osjećaj uopšte? Jeste, brate. Sve, sve i jedno i drugo. Znaš tak, pogotovo kad radimo zajedno, ja zaglavim negde, stopa izruka mi, znaš, samo mi popuni, ili, znaš... Da. Meni je zato... Dobro, ajde! I sad čovjek, kad vidiš, isto kad brate, koji Moskri bio tu, on, brate, izbaci ovakvu inspiraciju, isto koju ispaciš inspiraciju sebi, sad kao drugi, kao, brate, ja prvi kažem, okej, matori, nema nešto tu više tražim, brate, to je to. Da. Kao, that's a rap. Gotovo, zaokruženo, zapakovano. Tako je, sjeća za roditelje. Ponekad možeš samo da ga, znaš, da prekarikiraš, da prenatrpaš. I tako sjeća za roditelje, kad smo krenuli da radimo, krenuli smo Keve, ja kad sam rekao, brate, vidi, sve si Keve zapisao, kao, pa ti radi Ćalce, Ne, obrnuto se, ja sam prvo napisao Ćalce. Da, obrnuto, da. Top. I ovo je kao, pa piši ti, i onda kao da, i ti odmah ode, i onda kad se... taman, mislim, ajde da se vratimo na Moskre, jer ja u principu sam u fazonu, brate, ja tretiram njega kao, naravno. Ono... I onako i na svim albumima do sada. Upravo to. Ovaj rep nije imao repera koji je voku dugo mrtav, a repuje na svakom albumu. Pa da. I još na nekom, i mom solo projektu. Eto. Brate, stvarno treba, brate, imati... baš sam poseban talent da repuješ mrtav. Jasno. Ali slušaj, znači, to je baš, mislim, po tome su Prti jedinstvena, u globalnim okvirima, razumeš, grupa. Koliko je potrebno da se smisli i da se organizuje to pojavljivanje Moskrija na ovim albumima od kad nije tu fizički, eto, da kažem. Koliko vam je trebalo da te momente koje ste sačuvali, snimljene i to, da uklopite u celine i da stvarno imaju smisla, a stvarno imaju smisla, znači, bukvalno su ono... Znali smo ih napamet, zato što kad smo radili 77.05, mi smo tad nenormalno radili mnogo, znači, baš sam bio najzadovoljniji, smo znali snimali po 2 pesme dnevno, i kad je bio Skrc, dole smo snimali i više dnevno. Da, bilo je dosta toga. I onda je ostalo dosta i mi smo prvo mislili da izdamo njegov solo kao... I onda sam, znaš, nekako se dođe samo kako starije. Kao brate, daj, nemoj da dajemo i da, znaš, bolje da ga prolongiramo, da napravimo... Jer on je tu koliko 2005. Razumeš, on je tu 2021. On izašao je... 5+1 je bukvalno ono, tu je s vama na albumu sasvim regularno. Znaš šta, stvar je što to je došlo onda prirodno kao ideja, to je pametnije, zato što nekako... Ali, znaš, u trenutku kad je otišao, kad si preminuo, činilo mi se da neće biti toga, da se toliko razvuče. Međutim... Imali smo problema iz tehničkih sa kardovima, to su bile isto uzbuđenja. Mislim, otvarali smo skoro i stari hard i svašta. Kako je to dobro, nećemo da pričamo mnogo o tome, ostavit ćemo, pustit ćemo još čoveka neko vreme da repuje mrtvo. Da. Tako da reperi, šta da vam kažem. Evo, pokrivam se i ja ušima. Vi ste ovde u ovoj knjizi, oko koje smo se okupili, tu su dve faktički pesme sa Prti albuma. Panduri znaju i West Coast Players. Moglo to i bolje, pa ajde da vidim, mislim, jel imate neki utisak o samim tim pesmama? Ja bih stavio ceo prvi i drugi. To je to. Glorifikuj. Ima tu mnogo boljih prijava, znaš. Pa zavisi, Mikri, to je sad,
Zavisi ko Moraš piše da knjigu. pustiš Pa autora. to da. Mora onda ima svoj, znaš. I hvala, stvarno. Ali kad čitaš rime, drugačije ih interpretiraš, čak i tuđe. E pa to, ja, To je koliko sam totalno skapirao, drugi mislim, koliko sam osjećaj, skapirao, ljudi su napisali u predgovoru da im je kao cijela ideja bila to kad se stavi na papir, kako to izgleda, da su to tekstovi, ne Pogotovo kad uletiš na rime, neki tekst koji nisi siguran ko je, Da, možda si, i onda kreneš ti da ga pročitaš, i ti ga totalno drugačije ga, i onda kad se poklopi, vidi, znaš, Da. to su te poslastice. jel imate neku, mislim, kapiram da imate anegdote o gomili pesama, ali recimo ove dve, jel ima nešto, Ko je? West Coast Players i Panduri znaju, West Coast Čekaj, Players, to verovatno. ide ono, kako je to ono? A, da. Panduri znaju kako... Ne, West Coast Players, znam da smo snimali, kad priča, to Moskri. To je u stvari, Ono sa onim to je introm, u to stvari, Moskri, da, to je, sad ću da ispričam tu anegdotu, to je u stvari Seven bio. Aha. Na koncertu u KST, mislim da je 43 izla rokala, Seven je tad je bio, ja mislim, još uvijek maloletan. Moskri je bio preoduševljen njegovom pojavom. Razumeš to, kako se on, razumeš kako mlad već... Pa 785, znači da, 2002. recimo. Izgleda ko Latino koji je ležao 10 godina. 8 godina mlađi od Moskve. Da. Znaš, ja ne mogu verovati da jedan takav klinac bude toliko prepun potencijala, ali, znaš, koji voli da se obeznani od alkohola. I ovako, Sevene, šta ti je, brate? Nemam pojma, i to je u stvari bio... A, to je to upad, da. Da. I eto, to je to. Mislim, bila je, trezveno je bilo snimanje te pesme, za razliku od, na primjer, numere sa Bvanom, što je izašlo na posljednjem albumu. Aha. Ova, Na Pepru kako se, nije Šmekeri, sa Bvanom na posljednjem albumu. Joj, kako... Aj, zovi Ban, zovi Ćosić. Kako se zove pesma? Na našem albumu. Da, znam, da, 5+1. Ova bre, pesma, kako se zove pesma? Nebitno. Ne mogu se setim. Aj, nemoj da smo indijanci, bre, brate, ja mogu setim rođene pesme, jebemo malo. Ajde, ovo ćemo u miksu. Ne moraš, brate, treba da vidi kakvi smo indijanci. Ovo ćemo u miksu da sredimo. Zove se pesma... Da ti ja ne verujem, brate. Cep salama. Da, i tu je Moskri, da se neće, ja tu se napio kao životinja. Aha. Ja mislim, tu je došao, srušio studio. Šutno i kućište, bilo na ivici provelira. Ne ta već, za razliku od numere. Od West Coast Players, da. Da, za razliku od West Coast Players, ova pesma koju smo sa Bvanom snimali. Iverson, i tu ima i vrišti. On ga je držao, brate, on ga je... Znaš kako se razbio? Da, napio se baš žestoko. Jer kod njega ne znaš, on može popije 5 onih bombi, Da. ali na 6 da bude kobna, Aha. a 5 da bude, brate, gledaš ga, on skinaš ko, brate. Znaš, nema... Da, to je bilo baš žestoko snimanje. I ta pesma i ova pesma, na kompilaciji, 43 izlaza, što smo pevali ja, on, Vikler i Ajs. Kako se zove ona numera? Izvinite. Aha. To je strofu treba baci, međutim, toliko se napio da je... I onda mi rekao, okej, evo ti sad idi vodi ga kod Eufrata tamo malo da pravi sranje. Znaš sam kod meni, ja sam čekao. I onda smo izašli napolje, on je uzeo da piša po sebi, razumeš? Ovako, i onda gde grli mene, ja sam odlepio, onda sam ga nabao. I onda je bilo sve okej. Onda je bilo i mobili. Onda je bilo sve okej. Mislim, kad sam ga nabao, onda je on rekao, šta je, brate, šta je, onda ulazi neki lik, kao, što napadaš dečka, i onda Moskri uleće, šta je bilo, bre, brate? Haos, pobilo. Še je bilo ma nije li to? Video je lik, brate, da je ovaj upišan, brate, što je mokar, stavim, kao, brate, okej, odlazim ja odavde. Se dešavaju. Da. To je, ta pesma isto jako gotivna meni, jako draga, bez obzira što je nedovršena s njegove strane. Da. Mislim, to je to, da je možda bacio normalnu rimu, bila bi okej, ajde nekako. Ali ovo je ostala je priča, da. Ovo je bilo realno, brate, Sid Vicious style. Zanima me, Prti BG uopšte, kako je nastalo ime grupe? Pazi, to pitanje nam baš nikad niko nije postavio u životu. Hvala. Drago mi je što si prvi Ja sam čak vežbao pred ogledalom. Mislio sam da će si ranije ukazati prilika da mi postave tako kompleksno pitanje da
se potrudim da dam odgovor na tako nedokučivu terminologiju, na koju će, evo, Eufrat da odgovori upravo. Pa, znaš kako, to prti, to kao prvo slovo P. Prvo slovo azbuke neke. To se davno desilo, znaš kako, to je bila jedna priča koja je bila ovako obavijena jednom tugom, jednom bolom, jednim zimskim periodom u jednom gradu. Nestašicom, razumeš? Kao ovo neko vreme sad. Hiperinflacijom, jednom nestašicom hleba, mleka i šta ćeš. I tako, mi smo prolazili kroz te zimske periode i pale su 2 ploče sa krova nekog ledene i na njima je bilo... Da je uprtile stazu i snegu. I onda smo mi i gde smo u Beogradu. BG i ja, da. I onda Prti BG, a BG, što je rekao Eufrat, jednom oznaka na njegovom automobilu. Bilo je za kalje zbog... Oni samo oni imaju tu te tablice, jel? Kastomizovane. Na ćirilicu. Da. Topčina. Mislim, hvala vam za ovu ekskluzivu. Nadam se si zadovoljan ovog odgovora. Molimo i drugi put, kad bude trebala ekskluziva, brate, opet. Ovo je stvarno... A vaše imena, Mikri, Maus i Eufrat, jel to isto? Sorry, on je trebao se zove Eufrat, ali prvi, kad su se upisivali u horoskop, on je prvi se logovao. Da, on je zakasnio, rekao, kajdi. Meni je radio net i on sam ja morao da uzem Eufrat, on je uzeo Mikri. Uzeo čuveno, staro, romsko, tradicionalno. Mikri, da. Recite mi, ovako, što se tiče Rima generalno, da li ima nešto što se desilo u posljednjih, recimo, 10-15 godina, a da nisu vaši albumi, što vas je od Rima samih, bilo domaćih, bilo američkih, znači, generalno i stila, i celog fazona, i floa, i ovoga i onoga, da li vas je nešto, čačnulo i da budete u fazonu kao... Uvek, naravno. Uvek to se dešava svakodnevno skoro. Čak mi i tražimo to kao hranu, ali moramo više tražimo da probiraš, pošto ima svačega sada. Nekako mi se čini da je ranije dolazilo samo pred oči. Zašto imaš uredništvo si imao pre? A danas neko drugi režira to šta će dolazi pred oči. I moraš više da kopaš. Mada to nama kopanje nije strano, mi smo ipak kopačka generacija. To je deo igre. Zlatna kopačka je. To je deo igre. Zlatna kopačka, mislim, SKC-a, jebi ga, dole smo kopali albume, jebi. Tako da, eto. To nam je i thrill. Šta ste iskopali, recimo konkretno, evo, daj da čuju ovi ljudi nešto, baš što se tiče Rima, šta biste rekli da je Sad, brate, gde ću sad da se setim. 5+1. Ma dobro, ajde da... Ne, ima dosta stranih, naprimjer, sviđa mi se kad se vrate ovi matori. To mi je poslastica. Naprimjer, Kendrick mi je, brate, Schoolboy Q, otkud znam, da ne nabrajamo sada. Ima i domaćih, uglavnom može da se pretpostavi po našem ukusu ko je to. Naravno. Mislim, tu sad, uvek ima. Znači, ja se radujem kad naletim na nešto što nisam čuo, pogotovo kad ima mlađih. Ali ne znam, nije im više na taj način zanimljivo, ne znam zašto. Ili rade da bi bili, reperi, ne rade radi repovanja, znaš. Ne znam koliko, mislim, šta ja znam. Can you repeat the question? Izbaci nešto, neke favorite. Pa sad, znači, znaš šta, pojavili su se ovi, brate, dečurlija od pokojnih repera, prije ne to vidiš, Inhale me, brate, oduševio, brate, ne Dogov sin. Evo sad se pojavio i izbacuje Humpty Young Humpty sin, koji isto je na turneji sa Money B-em rokaju. Znači druga generacija. Pa šta više, oduševili su me i potomci Wu-Tang Clana. Wu-Tang, kako se zove, New Generation. Da. New Generation. Čekaj, je li ima neko, brate, da mu unuk repuje, ili unuka? Pa ne znam da li, ne znam da šta, Older Bastard da je živ, on je bio progresivan što se tiče razmnožavanja i tekako. Ja mislim da je živ, možda je bio on doživeo unuka da repuje, ali ipak ja mislim da je hip-hop još nije toliko amatorio da dočeka. Biće sad uskoro. Reci koji je toga, brate? Evo Snoop ima, ali tako? Snoop je već deda, ali njegov, znaš to je. A šta će repu boli huru?
A otkud, znaš, Boga piti gde će hip-hop, u kom će pravcu da ode. Da. Znaš, ali bit će... Ajde malo, Ljubiša Trgovčević, jer vam se javlja... Ali sigurno će da izgubi, znaš, ovu možda gangsta filozofiju i jačinu. Možda i ne, to je, na primjer, s američke strane, to je više neka agenda da se ovi što više samo uništavaju, da im plasiraju gangsta rap. A ti misliš da je to baš kao... Mnogo će da mi ode u neku roze varijantu. Znaš, poštovanje svim frakcijama, ali... Svim duginim bojama. Pa ne znam više, to je, naš hip-hop je postao forma izražavanja u svim aspektima. Glavna forma izražavanja. Da. I estetika kad pogledaš. Veći od pop kulture. Ugasi, pa da, to je sad najuticajniji to je pop kultura. Što nije nužno dobro, a mislim ne znam. Ne znaš, pa onda ćuti, brate, pričam. Jel imate već favorite sa novog albuma ili ste u fazonu rokate ceo album? Pa ja čekam da rokam, vidim da su, kako ti kažem, da ja razgazim pesmu, ono. Da vidim gde je šta kako, ja milion puta sebe zajebem, kako napišem nešto pa ne mogu da, znaš, i onda kad naučiš kako to radiš, onda to je to. Onda možeš dalje. Mislim, znaš, nema problema, samo da izađem i da osetim taj vibe i to zašta sam, predodređen, da radim da ugodim pre svega sebi i drugima koji poštuju to. To mi reci, brate. Znaš, da se samozadovoljavam. Ček, da li je to stvarno ta priča? Ima jedan istoričar, biograf Muhamed Alija koji je izvalio da je on sve one rime i sve prozivke i sve ono loženje, da je on to nije izbacivo da bi prozivao svoje protivnike, nego da bi sebe ohrabrio, Moguće, Jel to u repu cela priča, da ti pričaš, da bacaš te rime, da bi pre svega sebe, zadovoljio celo to ludilo koje izbacuješ, Istina. Verovatno je i zbog toga egoistički pravac. Zato što malo je na japa-jaklovsku stranu, koja te osnažuje, puni ego, blistav ten, koža bez bora. Tako da, apsolutno repujte ljudi, repujte. Repujte, jer te fabrike ne rade.